Film Toma Dragane Bjelogrlića, koji je za 3 nedelje pogledalo više od 500.000 ljudi u Srbiji, još ove nedelje možete pogledati u bioskopu Doma kulture. Od početka prikazivanja ovog filma u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac prodato je više od 6.000 ulaznica. Bogat kulturni program u našem bioskopu, u našem pozorištu, dakle, utorak, sreda, film Toma, koji i dalje beleži rekordnu posetu i kod nas u bioskopu i u svim bioskopima širom Srbije. I ponovo za vikend imamo film Toma zbog velike potrebe i zbog želje gledalaca. Dakle, petak, subota, nedelja, film Toma u našem bioskopu i s tim završavamo emitovanje ovog filma. Tako da pozivam sve one ljude koji nisu odgledali ovaj fantastični film, možda najbolji film poslednjih, domaći film poslednjih nekoliko godina, možda čak i čitavu deceniju. Neki ljudi dolaze po nekoliko puta ga gledaju, što je meni zaista drago, jer zaista je jedan biser domaće kinematografije i imali smo priliku ko zna koliko projekcija da ga pogledamo kod nas u Obrenovcu. Ove nedelje u galeriji Sportsko-kulturnog centra biće otvorena izložba fotografija portreta žena koje su bile angažovane tokom pandemije koronavirusa. Ovu izložbu možete pogledati naredne 2 nedelje. U sredu 19. imat ćemo izložbu u našoj galeriji, izložba pod nazivom Kad je svet stao, one nisu, i jako interesantna izložba za sve ljubitelje likovne umetnosti u našoj galeriji. Dakle, svi oni ljudi koji vole likovnu umetnost mogu doći i vidjeti šta to naše dame izlažu. Dakle, zaista bogat kulturni program s početka ove jeseni. Ljubitelje pozorišta u četvrtak 14. oktobra očekuje predstava Sex Bomb. U ovoj popularnoj predstavi igraju Đorđe David, Marija Veljković, Kristina Radenković i Nikola Ivačkov. Imaćemo predstavu Sex Bomb, jednu od najaktuelnijih predstava poslednjih godinu dana u Srbiji. Takođe, ogroman broj ljudi je pogledao u predstavu kao i film Toma. Ovo će biti jedan lep vid početka kulturne sezone, odnosno pozorišne sezone u Obrenovačkom pozorištu. Pre nekog vremena smo imali predstavu Doktor Buzdovan, sada imamo Sex Bomb, uskoro ćemo imati još zanimljivih, interesantnih predstava i velikih pozorišta i teatara koji samostalno prave pozorišne predstave, tako da siguran sam da svi oni ljudi koji vole teatar će moći da uživaju kod nas. Pozivam sve one ljude koji vole Sportsko-kulturni centar da dođu, jer svakoga dana imamo neki zanimljiv program. Za vikend 16. i 17. oktobra u bioskopu Doma kulture sa početkom u 18 časova možete pogledati akcionu komediju Glavni heroj sa Ryanom Reynoldsom u glavnoj ulozi.